Po komentarima nekolicina vas je došla do zaključka da mi isključivo jedemo samo fast food, hamburgere, picu, pomfrit i tako dalje. Ovog puta vam pokazujemo šta mi stvarno jedemo. Morat ću da vas razočaram, fast food će da idem nešto malo sporije. Tako da, dobrodošli u još jedan naš nedeljni vlog. Ovaj vlog sam inspirisana jedne naše gledateljke koja me zamolila da je snimim jedan recept. Tako da će u ovom videu biti 2 recepta od početka do kraja i ovako ono što smo stigli da snimimo pošto mnogo brže ode nego što se sprema. Tako da neće samo biti to, bit će znači posljednjih nekoliko dana sam uhvatila razne neke male snimke, da li je iz prodavnice i tako dalje. Tako da ostanite sa nama u ovom jednom razbacanom vlogu. Pravim punjeni petliđan. Danas ovdje sam pripremila vodu, stavit ću malo soli, malo više, onako će to da se ispere. Naravno, to je luk, paradajz i sad ću ja da oljuštim ovaj petliđan. Znam da neki ne ljušta, ali ja ga ljuštim, tako da idemo. Kad ga oljuštim, isjeći ću ga na brodiće, znači na pola i izdubit ću tu sredinu i potopit ću u vodu da ako ima gorčine da ga prosto na neki način isperem, pošto on kao sunđer. I tako je, ajde kažem, mene moja mama naučila, pa rekao da pravam i da vam pokažem kako to izgleda. Znači, isečem ga na pola i onda kašikom ću da ga izdubim. Znači, od ovoga ću dobiti 4 brodića. Što je ponekad dobro da ga oljuštite, čisto da znate šta se nalazi ispod. Naravno, Uroš pušta crtaće, klasika. Ono što vam ja preporučujem, možete da uradite sa bilo kojim povrćem. Sa bilo kojim povrćem važno je samo da vam je ta baza ista,
napravite čamce i sečete sredinu i luk, pa sad posle stavljate po želji što god hoćete. Neko stavi čak i pirinač, stavi razno vrste povrća, tako, nekada ih zali sa kačkavaljem i svašta nešto, ali eto, to da kažemo neka osnova, pa vi unutra punite po želji. Najviše ono što Marko voli i kako voli jeste, znači samo ide luk, ta sredina paradajz i naravno ja dodajem začine, origano i onda ću vam pokazati kako to sve izgleda posle kad se krčka. Ok, on je već počeo onako da tamni, tako, ali trebalo bi da bude potopen u ovu slanu vodu. Ja ga pustim nekih možda 5-10 minuta i šta radim? Pošto je slana voda i ovo su sve pačići, ovi pačići ću ja da iskoristim. Znači, bitno mi je da ga ja ispiram, pošto vidite da voda počinje da dobije već neku boju. Znači, ja ga sad stiskam koliko god mogu da izvučem iz njega tu gorčinu i posle toga ću da isperam u čistoj vodi nekoliko puta. Onda ću ove korpice da ostavim ponovo u vodi da malo stoje, nema veze, a onda ću ove parčiće da uzmem da isečem na kockice i da ih ispečem za punjenje. Voda je ispala, baš vidite kako je ispala grozno, tako da sad bacam tu vodu i ispiram još jedan put. Sečem luk. Uopšte mi nije bitno, nek će se lepo izdiskati. Najlakše da ne vuče sad. Ok. E sad, sve ove sad cedim što su unutra. Sam ih već isprala. Da budu isiđene od vode i njih seckam što manje mogu, znači, jer ih vraćamo i pošto to sad sečem na što mogu više manje kockice, što sitnije, mislim, ne mora to da bude ništa iste veličine, samo je bitno da nema neke velike komade, da se to lepo iznista sa lukom. To je u principu to. Znam da ne izgleda nešto onako sjajno, ali prvo može da se napravi i da bude posno, a i ne mora, znači može, ko neko voli, može da se stavi malo slanine i onda bi to dobilo zaista pravi šmek, ali ko jede ovako nešto pomisli da je sa mesom, tako da imate osjećaj kao da je punjeno sa mesom. Prosto taj ovaj deo patedžana, kad se lepo izdista, pomislite zaista da je u stvari u pitanju meso. Tako da, to je to. Neću da tam nagustim što više. I malo mi ispada, veze, vada Zusa neće da pojede. To je to. Sljedeća stavka je paradajz. Ovo čeka, isprano je, voda je čista. Dokle god ne bude čista voda, ispirate ga, stiskate ga, ispirate vodu, tako da to je to. Ovde je samo isečena ta sredina na kockice. Ovde već imamo luk koji trebam da već promešam.
znači postno pravim. Ali ovde pravim i postnu pitu od praziluka, ali dodat ću malo ovoga. Mislim, zašto da ne? Šta vi mislite? Nisam dodavala ranije, ali čisto eto da mu dam malo nekog šmeka. Neću da dodam ovo zeleno, dodat ću ove bele. Da malo, što kažem, da mu dam šmek. I onda kada to se izdjesta, dodajem sredinu ovoga. A ovde sam skuvala pirinač za pitu. Kore već otopljavam za to, tako da idemo dalje na paradajz. Stavila sam keciju, plastika, mislim, ja ne znam da li vam je interesantno da me slušate i da se ne vidite me, gledate samo šta ja radim. Znači, ne znam koliko kažem vam je interesantno da gledate šta radim, ali ja sečem paradajz na samo sitne kockice, mislim ovako, tako da vidimo kako će to da ispadne. Možete da stavite i paradajz pire, mislim, ako imate, ako nećete svež paradajz, ja više volim svež paradajz. Eto. Paradajz sam isekla, pa rekao, ajde vam pokažem, mislim, kako to radim. Znači, ovde je već izdinsan luk iz sredina. Pa ćemo to da stavimo. Tu, da se dinsta zajedno. Mislim, ne znam koliko je vama gadno, ja mislim naravno da ću da radim čistim mojim rukama. Sad koliko to estetski izgleda ili ne izgleda, nema pojma. Ovo je i dalje ovde u vodi. I sad ćemo da uzmemo ja ću staviti malo soli. Ok, za sad, tako da krene ovo da se lepo dinsta. I onda ću posle na kraju još da stavim začine. Znači, ne volim da stavim začine nekad i na početku, da se prosto ne bi uništili. Znači, uglavnom sad stavim soju, eventualno sad ću stavim i biber. Stavim malo bibera. A ostale začine ću da stavim kasnije. Znači, malo da pojačam. To je to. Ovo sad izgleda kao već onako lepo kuvano. Po meni, jer je već paradajz, da se kaže, već skuvan. Ovo ovde se polako plašnjava, kuva se, peče se, ispa se, tako da. Ovde dodajem sada, ja ću sad isključiti samo za trenutak, dodat ću peršun, inače može i svež, koji god volite. Ja volim da stavim dosta peršuna i stavit ću origano. Ja to uopšte odokativno i s tim ne mogu da pretjeram, nema šanse. Tako da, evo ga, već divno miriše. Vidim da imam i bosiljak, sad ću i bosiljak. Ok, malo mi je dovakilo ovo, ali nije strašno. Plašnjava, mešava, sve je dobro. Ovo nisam prala, znači sam stavila poklopac, dodala sam vodu, nema potrebe da ga perem kad ću da vraćam sad, to ću vam pokažem. Znači stavila sam ovde ovaj fil i sad ću da napunim korpice i da ih spustim u vodu sa malo ulja da se dinstaju. I to je to. Evo ovako izgledaju kad ih napunim, sve sam iskoristila, dole sam znači malo vode, začini, znači so, ko voli vegetu. Ja stavim samo trunčicu vegete, meni vegeta jako dugo traje i jeste i Uroš se slaže. I sad ću to da poklopim i da se krčka na tiho i to je to. Pokazat ću vam ako uspem kako izgleda gotovo,
ako ne šta da radim. Ali u principu to je postupak što radim. Ovde je jedinstveno to. Praziluk naravno pomešam sa malo pirinča, dodam začine i to je to, napravim pitu. Ja inače volim da pravim posne pite mrsno. Mislim, Marko sada posti, ali ja volim, na primjer, da stavim jaje kada pravim sa prazilukom, kada pravim sa krumpirom uvek stavim jedno jaje i bude zaista preukusno. Eto, to je neki moj trik i to je to. Snimamo vam dalje. Evo dok se ovo krčka, pravim pitu. Znači ovde sam dodala pirinač, začine, neko voli da stavi pečurke, ja kad pravim mrsnu, to sam zaboravila da kažem, kad pravim mrsnu ovakvu sa prazilukom, stavim pirinač, skuvan naravno, jaje i pavlaku i onda prelijem isto sa pavlakom, znači to je, ja mislim, meni nešto fenomenalno. Probajte ako volite. Tako da, ali meni ovaj pirinač daje zaista lep ukus ovom praziluku, tako da pravim sada i rerne zagrejena i ide u rer. Trenutno dinstam 600 g mlevenog mesa i luka i pokazat ću vam šta pravim. Sad ćete da vidite. Ovde sam ispekla malo slanine, stavila sam začine, alevu papriku, to mi je kada završi sa Uroš vrišti, kada završi, tek onda kad ugasim, ja stavim aleve paprike i stavim začine. Malo sam ispržila to, ovde sam oprala kiseli kupus, to ću da stavim ovde, a to je, inače, ne znam kako se beše to zove, zove se crock pot, ali je to onaj kao slow cooker ili krčko. Ovaj sam kupila u Vancouveru, došla mi komšinica, kaže Ana trči u London Drugs, kupi i kaže $20 je bio. Tako da ovo je ona keramika teška i ja ga obožavam i svašta volim da kuvam u njemu. Nema otvaranja, nema dodavanja vode i meni je to fenomenalno. I sad ćete da vidite, ja tu pravim lenju sarmu, to je meni onako što je super, ja to sve pomešam i onda ostaje mi nekih 6 do 8 sati da se krčka i to je to. I evo pre nego što izmešam, znači slanina, stavila sam malo peršuna, belog luka sam iznječila i dodat ću 2-3 lovorova lista sa strane i mešamo. Evo izmešala sam, lovor je tu, slaninica i sve. Ali dodat ću samo trunčicu vode, samo trunčicu, zato što zaista odavde ništa ne isparava, jako malo i eto, čisto da je to. Znači 600 g mesa, zato što već znam koliko sam stavila i ovo su, piše 796 ml, ne znam koliko je to u tegli. Ova jedna tegla košta $3,5. Tako da, začini su tu, stavljam da se poklopi. Ovo je jedino što mi je žao, što mi je Uroš krao mi je pravila sam ćufte. Ja volim da se iskrčka to sa paradajzom mnogo lepo i onda i na brzinu mi ručak ne mora da brinem. Stavim preko noći, ujutro je gotovo. I Uroš je otvarao i pao mu je poklopac i polomilo mu se ovo, ali meni to ništa ne smeta. Kad sam pravila sarme, na primer, stavim da se kuvaju, pošto volim da se zapeku, ja izvadim ovu keramičku posudu i stavim u rer. I onda ozgo malo da mi se zapeče. Tako da ovo je nešto što je po meni fenomenalno, pogotovo za neko ko nema vremena, stavi uveče stavi da se krčka, ujutru je gotovo i sutradan ima ručak. Eto, to je to. Pišite mi kako vam se sviđa lenja sarma. Evo to ovako izgleda.
Ne, sad je mene čuo. Zeus down. Uroš spava i njih dvojica su tu zajedno. Proja sa sirom. Za doručak. Zato, mislim, ja mislim da tamo bukvalno niko ne smije da kaže. Mislim, ja pratim sve YouTube. Marko je išao da usisava crkvu, tako da na meni je da usisam ovu travu. Kola prala i usisala i idemo dalje. Klasika. I naravno, moji su već napravili recenziju, nema više pasulja sa kobasicom. To je pojedeno, pošto Uroš ne jede pasulj, ovde i paradajz s čorbom, vali malo gušće. To je u principu tako. Domaća nije iz konzervite gluposti. On sad već popodne pije limunadu i banana bread, vidim da je već ćapio, pojedeno je to već sve, sa orasima i suvim grožđem. Evo, testo je već zamešano, danas dolaze nam neki gosti, veoma dragi, pa sam rešila da napravim kiflice sa sirom koje pravim po receptu moje mame. Naravno, već sam ih umesila, mislim, napravila sam testo, pa rekao da je idealna prilika da vam snimim. Evo ga recept. Ne znam koliko možete da vidite, pošto moja knjiga sa receptima je uvek ovako masna. Znači, idu 3 šolje kafe, za šolje za kafu ulja, so, šećer, pola litra mleka, 1 kvasac, kilogram brašna dodavati po potrebi, 3 jaja u testo, onda 2 jaja u fil sa sirom, 1 za premazivanje i susam po posipanju, margarin ceo na svaku kiflicu, po kockica margarina, loptice i to je ono 8x8. Tako da, eto koliko možete da vidite, to je to. Eto. Evo ovako, dok su još sve na broju, da imam dokaz. Sad ću da probam jednu, ajde da vam pokažem. Evo kako izgledaju. Mekane. Divne. Kratkotrajan je rok trajanja, znači nestanu odmah. Eto. A sad ću da vas pozdravim, da pokušam da sklonim ove kiflice dok ih ukućani ne pojedu sve, dok ne stignu gosti, da im šta da poslužim. Tako da nadam se da vam se svidela ova vrsta videa. Malo smo, eto, svašta nešto radili, više smo kuvali, to je bilo nekako, evo, on već krade. Tako da, ako vam se sviđa ovako nešto, like, share and subscribe i pišite mi u komentare da li vam se ovo dopada, pa ćemo tako vas vremena na vreme da vam snimam eto šta kuvam, šta spremam. Vidimo se. Ćao. Srpski koreni, Kanarija.